Teže mi je bilo kad je bio 7 mjeseci zarabljen u gornje ovako kod Ustaša, nego kad je poginuo. Nisam znao ošta za njega, on je bio 7. kod Suvalića, vozio Suvalića, Asi. Pa sam trago leto, niko mi ne može kazati ništa. Koji god je bio zarobljen? To je bilo 93. Pravo, su bili sukobi sa glavom. Upravo to. Kujonja poslao, ja ne znam, sam tamo. E, jedan dan zavijekaše djeca, Mirnes, mi rahmetno duši, bilo ime. Evo ti ide Mirnes, ja ne vjerujem. Opet ja, djene majka, sad da vidiš i to. Kad ovaj pogleda ja, uj, nije on. Toliko od udaraca, nestalo ga. E, kroz 6 dana akcija ovdje. Samo ić, nemoj sine, ja ću robijat ako treba. Samo ić i nije se im vrati. Koliko ima godina? Most, sam ne, nije imao puni 20 godina. 20. Nije bio žena? Ma nije bio, ja bi reci, kako je nakon ovak imao način, svoj predviđaj da će poginut. Meni kaj ne treba ni žena, ne treba mi ništa, sve viku. Pa sine, daj mi reci, šta tebe nedostaje, sam mi kaži. Kaže, ništa mi nedostaje, sam da mi odbrani to da nija četnika, da vas nekoju. To mu je bilo prvo vraćanje. E moj. Ti si mu pokušavao da ga zadržiš? Čuješ šta ti govorim, ja. A ne, samo ići. Samo ići. Samo ić, pa sine, vidi kakav si, ubilo te zemlju, u teba mori bolan, pa ja ću biti, ako treba robit. Ne, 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 ja moram babo ić. Šta sam? Kotel. Kad vode, da vulije se zovu, da vulije se, ćemo sad ić. Nisam ja ni znao, kad meni, čujem ja nešto se šapori oko džamije, niko meni uoči. Kad jedan mi je omeđeš, kaj se slušao ti isto, šta će slušat? Pa kaj sin ti poginuo, šta bolam, ako ja sam vidio predosjećaj na njemu da to nešto će bio kod toga. Tako je bilo, dragi brat. Sad sam ostao samo sa ženom, ne mre hoda, pokući na rukama hoda. Samo nam. Ali, ko vjernici, znamo da je on šehid. Allah ga je počastio šehada, to što malo kada. To Allah zna, pazi. To Allah zna, sad mi moramo govoriti, svašta. Mi se nadamo, upravo to.